Program Ujedinjenih nacija za razvoj je razvojna agencija koja pomaže lokalnim samoupravama da se izbore sa izazovima migrantske krize. Trenutno sprovode 2 programa finansirana sredstvima USAID-a i vlade Japana, kaže Jelena Marić-Luković iz UNDP-a. Danas smo imali to zadovoljstvo da sa predstavnicima nevladinih organizacija u opštini Dimitrovgrad porazgovaramo o projektima koje planiramo da sprovedemo i da prosto čujemo negde i taj glas građana i njihovo mišljenje o opravdanosti i potrebi projekata koje ćemo raditi. Tu se prvenstveno radi o projektima vodosnabdevanja i unapređenja infrastrukture, a evo otvoreni smo i za druge predloge u skladu sa mogućnostima finansiranja, tako da nam je ovaj sastanak ovako jedna važna i dobra prilika da čujemo šta građane muči i kako možemo ojačati opštinu Dimitrovgrad. Odobreni projekti za realizaciju od strane UNDP-a pokrenuti su u saradnji predstavnika ove agencije i lokalne administracije pre otprilike mesec i po dana, kaže predsednik opštine Vladica Dimitrov. Danas ste mogli da čujete da su odobreni projekti, dakle projektno-tehnička dokumentacija za put od budućeg tranzitno-prihvatnog centra pa do granice. To je taj gradinski put što ga mi zovemo, i odobreni su projekti za hidrogeološke istraživanja izvorišta Grapa, za vodosnabdevanje Željuše i projekat za vodosnabdevanje Lukavice, odnosno izmena kompletne, znači primarne i sekundarne vodovodne mreže u selu Lukavica, odnosno u naselju Lukavica. Veći zalogaj biće obezbeđivanje sredstava za realizaciju projekata, smatra Dimitrov. Pogotovo za realizaciju projekta puta, jer će trebati, to je put od nekih 3,5 km i treba će dosta sredstava, ali čuli ste opet predstavnike da oni koriste, do sada su koristili fondove japanske vlade, sad će koristiti fondove, američke fondove, znači iz programa USAID-a, i da se oni ne nadaju, oni su sigurni da će projektno-tehnička dokumentacija biti gotova negde do kraja septembra i da nakon toga krećemo u potragu za sredstvima za realizaciju tih projekata. I ja sam siguran da će oni uspeti da obezbede realizaciju tih projekata. Očekuje se da će projektno-tehnička dokumentacija biti gotova do kraja septembra, a onda se kreće u potragu za sredstvima za realizaciju. Na sastanku je bilo reči i o alternativnim projektima koji bi mogli biti realizovani u slučaju eventualno većeg priliva sredstava, kao što je vodosnabdevanje u Gojindolu i udaljenijim selima. To će zavisiti od toga koliko migrantska kriza bude eskalirala i koliko fondacija bude zainteresovano za pomoć lokalnoj samoupravi, rečeno je na sastanku.